Filip Car je ostavio Alex i obnovio romansu sa Majom, sa kojom je razmenjivao nežne poljupce u krevetu. Tim povodom oglasio se bivši dečko Marinkovićeve sa početkom sezone, Bilal Brajlović. On je uramio sliku Filipa Cara te je objavio na Instagramu uz pesmu "Okreće se kolo sreće". Voditelj Darko Tanasijević nije mogao da sakrije ovu informaciju od ukućana, pa je prekinuo emisiju kako bi im saopštio informaciju iz spoljnog sveta. "Čekaj Majo, stiglo mi je upravo nešto. Moram samo da vam kažem da je Bilal uramio Filipa Cara i svima čestitao Božić", rekao je voditelj Darko Tanasijević. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.